Evo, danas smo ovde u novim prostorijama Srpske zajednice Arzinjano. Veoma značajan dan. Vi ste jedna od najstarijih srpskih zajednica u Venetu i posle toliko godina evo dočekali ste ovaj značajan trenutak, a to je da imate svoje prostorije. Samo po sebi neko bi rekao to i nije toliko bitno, međutim ovo je u stvari rezultat jednog izuzetno dugogodišnjeg rada. Srpska kulturna zajednica postoji od februara 2007. godine. I ove godine je odlučila da napravi iskorak i da svom narodu i svojim članovima pokloni, ne pokloni, ali daruje, otvori vrata jednom ovakvom prostoru, jer oni to zaslužuju. A drugo, kako rekoste vi, potreba je ovo. Ne da nije potreba, potreba je, jer ovo je adresa. Da li smo dobri, da li smo loši, ovo je naša adresa. I tekako je potrebno i zbog organizovanja samog. Da li bilo kakvih aktivnosti, ali pre svega kulturnih aktivnosti, pa mi ovde možemo da organizujemo i pesničke večeri, probe već organizujemo, može da organizujemo i duhovne večeri, veronauku, bilo šta je potrebno, pre svega ta neka kulturna dešavanja, ovde mogu da se organizuju. Većina ne zna, naročito oni koji su u Srbiji, koliko je teško doći do krova nad glavom u inostranstvu. Vi ste to uspjeli, zadovoljstvo je veliko, to je jedna kruna, ali ujedno i jedna osnova za daleko efikasniji i uspešni rad u narednom periodu. Vidite kako, mi ovaj prostor imamo 6+6 godina i to je ugovor, ali ugovor je papir koji završi u korpi za smeće, kao i svaki papir, možda jednog dana. Ali obraz je nešto, ako se isprlja, ne postoji te vode koja će da ga opere. I pre svega, na taj način mi smo došli do ovog prostora. Znači, imamo svoj obraz, imamo svoje simpatije, svoju harizmu, i na taj način došli smo i čuvat ćemo ovaj prostor. Imate izuzetno značajan broj članova, izuzetno značajne rezultate, međutim, ovo najavljuje da su vaši kapaciteti i vaše mogućnosti mnogo veće, ali i to da verujete u ostale Srbe na ovim prostorima koji se još uvijek nisu uključili u rad. Jer vidite kako, iz zadnju godinu dana Srpska kulturna zajednica je imala jednu politiku. Amerikanci, oni vode jednu politiku, danas mi trebaš, a sutra ne. Dok Nemci, oni su drugačiji. Oni čuvaju prave prijatelje. I mi smo se trudili ove godine da prepoznamo, da sačuvamo i da čuvamo prave prijatelje. I svi koji tako razmišljaju, Srpska kulturna zajednica je otvorena i za razgovor i za saradnju. Mi prvi sastanak imali smo sa ocem Daliborem, i sad u našoj Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Rekli smo, tamo gde primetimo da postoji neko spletkarenje, neće da nas bude. Onda je jedan dobacio, kaže, pa ako tako, onda nigde neće ni da vas bude. I mi smo smanjili, nije nas bilo svuda i neće svuda. Ali svi oni koji su jasni, i svi oni kojima je u interesu pre svega čuvanje naše tradicije i okupljanje našeg naroda na tom tradicionalnom putu, Srpska kulturna zajednica je brat. Ideje su mnoge, ali vaš glavni adut su mladi ljudi. Njihove ideje, njihova volja, njihova budućnost. I ovaj prostor je pre svega posvećen mladim ljudima. Ovo je njihova potreba. I ono što je primetno, da najviše, da su oni najviše zadovoljni. I u tom organizovanju, tako lako oni organizuju te neke svoje proslavice i malte ne osjećaju to kao svoju kuću. Jer ranije da smo imali, iznajmljivali prostor, pa umaknu tamo, pa nešto zaboravili, ne znam šta. A ovde sve za sobom ostavlja čisto, organizuju se sami, trude se i nekim je na zdravlje.
Činjenica je da većina je ljudi i većina udruženja zaokupljena najviše samim sobom, međutim vi znate jednu drugu veliku istinu. To je da su mnoge oči uprte u Srbe koji su u inostranstvu, na Srbe koji su ovde i u Arzinjanu. Da li osjećate tu težinu i šta za vas to znači i koliko to utiče na kvalitet vašeg rada? Da li vam je drago kada pristignu priznanje iz vašeg rodnog kraja, kad ugostite svoje dojučerašnje komšije, kada im pokažete kako ste uspjeli jednu lepu srpsku kuću da napravite i na ovim prostorima? No, to je najveće priznanje. To je najveće priznanje jer ja ne krijem to. Ono što je u meni kao čoveku, moja duša je u Srbiji, tamo na mom ognjištu. I tačno je da to pokušavate nekako da vučete sa sobom. Ali ne samo pojedinac, jer to je nešto što je potrebno pre svega našem narodu, da oni vide kako to možda izgleda ta neka tradicionalna srpska kuća, pa da zapitaju tamo, a šta je ta buklija, čemu je to služilo, da li to služi samo kad kruži i kad nazdravimo ili ima neki svoj značaj. Pa i ovaj opanak, ne slučajno vladika Nikolaj je rekao, kad god pomislim na srpski opanak, istovremeno pomislim na putnika, težaka i ratnika. Srpski opanak je proputovao svetom. Nije lako nositi taj opanak, a da ne govorimo o ratovima. Teško je sačuvati ga. Ali, hvala Bogu, naišli smo ovde na razumevanje da iz ovog prostora malte ne možemo da se granamo i da čuvamo tu svoju istinsku kulturu koja nam je preko potrebna. Jer maltene, kultura košta. Kultura košta. Mnogo je lakše organizovati jedan turnir, možda u fudbalu, u šahu, u stonom tenisu, jer svako je naučen, sam sebi je bio prepušten, pa onda je naučio, ima taj neki svoj talenat. Dok ovde treba da se radi, treba da se ulaže i treba da se to neguje. Vi imate, kao što smo rekli, i veoma čestu praksu da pozivate vaše bivše komšije iz Srbije da dođu i da ih ugostite ovde u Italiji. Treba da dođu. Treba da dođu, jer evo mi provodimo ne mali period i na neki način svako je došao da li zbog neke potrebe ili zbog nečega. Ti ljudi možda nisu mogli da dođu, ali mogu da dođu i da vide i ja. Pogotovo potenciram, znači kad dolaze udruženja iz Srbije, moraju da imaju poseban tretman, bez obzira odakle ko dolazi. I nikad nije napravljena razlika da li neko dolazi iz mog mesta pa da bude privilegovan. Ne. Znači, bez obzira iz kog mesta dolazi, da li iz Srbije, da li iz Republike Srpske, to su naši ljudi i oni zaslužuju da budu primljeni i da prepoznaju da dolaze svoji braći. Činjenica je da vi kao većina udruženja negujete kulturu, ulažete puno napora da se ta oblast razvije do maksimuma. Međutim, ima jedna specifičnost kada je u pitanju Srpska zajednica Arzinjano. To je da je, što će se sigurno odraziti i na ovim prostorima, da ove prostorije neće biti samo kuća kulture srpske, već i kuća srpske duše. Jeste. Jer to je nešto što ide to jedno sa drugim. Maltene ne možete da izdvojite, jer potreban je i taj neki kutak gde možemo, da li neko veče, da li se organizuje ili neko veče, ili nešto bilo šta. Znači, taj kutak je potreban. Taj kutak je potreban gde možemo onako da se ispričamo i te neke svoje probleme da poverimo jedni drugima. U svakom slučaju, svako će i pronaći ovde svoj neki kutak da pokaže svoj deo srpske duše. Dobro su došli. Hvala vam i želim vam ponovo puno uspeha u daljem radu i da se susretnemo sa još većim vašim rezultatima. Jer očigledno da vašim uspesima, uspesima udruženja Srba Arzinjano, očigledno praktično nema kraja. Hvala vam i vi ste naši verni pratioci. I uvek budite sa nama.